Uvaženi poštovaoci nacionalnog brenda Rakija, dobrodošli u još jednu epizodu Rakija Poda, prvog rakijskog podcasta u svetu. Moj današnji gost je i moj kolega, dobar drug, dobar prijatelj, ali on u svom podcastu, pošto je kolega naravno u svom podcastu koji se zove Život na zemlji, postavlja dva pitanja. Na ta dva pitanja je pokušao da dobije odgovor u prvoj sezoni, pa pričat ćemo i o koji su sve ljudi, neki moji dobri poznanici i sjajni ljudi koji su nekako ostvarili i sebe i duhovno i materijalno. Što je ono u osnovi tih pitanja koje moj gost postavlja jeste da li nas menja zemlja ili da li mi menjamo zemlju i koliko možemo da profitiramo od prirode, a da ne narušimo njene najosnovnije stvari i postulate, harmoničnost, ono što je bitno. Ja bih dodao u ovoj epizodi da kažemo možemo li da sačuvamo rakiju za budućnost, a da ne narušimo njenu prošlost i evo, najavljujem čovjeka koji je dobar prijatelj, moj kolega i koji ne voli ovakve uvode, Veljko Jovanović, savjetnik predsjednika Privredne komore Srbije i kolega podcaster. Dobrodošao, Veljko. Nije da ne volim, bolje te našao, nije da ne volim uvode, nego ja imam problem sa njima kada radim podcast. Zato što, znaš, nekako mi uvek bilo, to mi zvučalo prezvanično u odnosu na ostatak priče, jer ostatak priče je ko što je ostatak priče, ide onako nekako spontano. Ovo je format koji je negde, kako da kažem, povratak radiju kakav bih volao da vidim, na primjer. Da, slažem se i uvek spomenem Galeba koji onako ima onu rečenicu, da li je njegova, verovatno jeste, on je čovjek što se tiče podcasta otvorio vrata svima nama, kaže da je audio u osnovi da je podcast u osnovi audio format. Apsolutno. Znači nema podcasta bez audio formata. I ono što ti kažeš, je li tako, nastavak neke radio emisija, radio drama, radio razgovora. Jeste, ja kao neko ko je počeo na radiju, sad već ozbiljno davne 95. godine, 1995. da napomenem, otko znam što će ljudi pomisle. Moram da priznam da je meni podcast došao stvarno, tu neku toplinu mi je izazvao kada sam počeo da ga radim, zato što je me asocirao na to da ti možeš da sediš u nekoj atmosferi koja je intimna je za slušaoca, znaš, i nekako podcast ja bar slušam u kolima najviše, kao i verovatno većina ljudi, to su ove relacije po Srbiji koje gazimo, slušaju ga ljudi ili kod kuće dok rade nešto, ali uvek je nekako ostavljen za naš intimni prostor. TV se gleda isto i u društvu, i to drugačije malo priča i ima tu dozu intimnosti i... Da, to je dobro primećeno, naravno, i ja imam tako viđenje, s tim što razmišljam o podcastu i kao o nečemu što možeš svako vreme, u svako doba, na svakom mestu da pogledaš i da izabereš baš ono što želiš. TV, ali tako, mora čekaš serije ili da binđuješ ili da ne znaš šta radiš, ali ovo mora da čekaš, odnosno moraš da uključiš emisiju i možeš koju god želiš i se baviš oblastim koju ti misliš da je trenutno aktuelna i koji tebi treba, je li tako? I to, i da ostaviš vreme, jer vreme je postalo neverovatan, zaboravljeni luksuz, u medijima naročito i sad pogotovo ta grozna metrika, znaš, koja je krenula u svemu. Mislim, krenula je u podcastima, se ne lažemo, svi mi gledamo koliko nas je ljudi otpratilo, koji šorc je najjači, pa ćemo da ga boostujemo, pa sa te neke priče, ali ta metrika je i taj ceo pritisak tih nekih brojeva nas je udaljio od tema, znaš, a podcast nam ipak daje prostora, vremena za pauzu, da progovoriš nešto, pa da nije neprirodno kad odćutimo, kad razmislimo, pa se vratimo na neku temu, pa sad, znaš... Pa i ako nešto kažemo, u stvari, nekako meni to, pošto, evo, pričamo u Rakija Podu, rakijskom podcastu, nekako da sedimo u kafani, jel, negde, u nekoj pravoj kafani, nekako staroj kafani, ne sad u ovim kafićima ili ne znam šta, ali što da ne, ali u nekoj kafani negde lepo sa onim kariranim stolovima, tako, i pričamo o nečemu. I tako se zapričamo i to traje
koliko god hoćemo, je li tako? Povratak kafani, sad znaš, ovo je sad ozbiljno filozofsko pitanje, neću da previše se udaljavamo od teme, mada dobro, tema je, u rakiji smo i u kafani smo. Povratak kafani je povratak nečemu što bi se reklo u Kraljevu tailor-made, je li tako? Jer u kafani ti neko da nešto prema tvojoj meri. Znaš, kad dođeš u kafanu pa kažeš, aj mi malo ono, znaš, na seci, jer mi daj malo ono, i to je to. Ja sad primećujem u ovom mom marketinškom delu života, jednom od mojih privatnih poslova, gde klijenti se sad vraćaju tom nekom customer experience, a customer experience zapravo nije ništa drugo do povratak negde osluškivanju sagovornika, osluškivanju klijenta. Tako da se ta cela priča sa kafanom vraća i onda se to, kafanom, uslovno rečeno, sa tim prema meri mog konzumenta vraća, pa onda to imamo u svim industrijama, pa čak i u ovoj industriji koju ti promovišeš, industriji rakije. Da, kako ti se to čini? Evo, mislim, prvi. Ima ih još, naravno, ali nekako sebi kažem prvi, opet da bi sebi dao neki kao još veći značaj. Mislim da je potrebno rakiji da ima. Mislim da kao, evo, ja počinjem emisiju nacionalni brend, jel? Pa jeste, nacionalni i regionalni brend. Pa vidi, ja kad sam krenuo da radim podcast, uhvatio sam se teme koja mi je bliska i nešto što osjećam, i osjećam potrebu za tim. I ti si na sličan način razmišljao kao neko još proizvodi koje je tu rukama u tome, apsolutno je potrebno. Čitajući, malo spremajući se, da ne misliš da se nisam spremao sam se, spremam se već danima za jednu priču koja se tiče brendiranja rakije. Pričat ćemo o Rakija Festu, zašto je on važan, zašto su te sve priče o tome gde mi brendiramo rakiju važne. Pa mi je bila analogija sa irskim viskijem. Znaš zašto pominjem irski viski? Zato što irski viski je bio na ivici izumiranja. Irski viski Irci su napravili, ako se ne varam, irski neki izumitelj je napravio kolonsku destilaciju, osmislio, znaš, i po kolonama. I onda su oni to plasirali kao svojim proizvođačima i su rekli, da jesmo ludi, to nije tradicija, tako se ne radi. To nešto liči na nas, jel? Kao suludo, nećemo mi to tako, a onda su Škotlanđani rekli, vidi, mi hoćemo, nije nikakav problem, mi ćemo. I onda su oni krenuli da rade i pokidali, naravno, ubrzali proizvodnju, krenuli da izvoze, a irske destilerije su počele da padaju. I onda sad poslednjih decenija, zapravo, od kad mi pričamo o irskom viskiju u kafićima, kao daj mi irski viski, imaš neki single malt irski, shvatiš da su oni uradili na marketingu užasno mnogo. I da su stigli dotle da danas Irska izvozi 1 milijardu evra viskija. Znači, pazi, 1 milijardu evra. Sjećam kad smo mi dostigli izvoz ukupne poljoprivredno-prehrambene proizvodnje 1 milijardu evra, pa smo rekli, wow, super smo, znači sad smo nekih 5, valjda. Da, kad gori čovjek iz Privredne komore, onda su brojke jednostavne. Nama to treba malo da pojmimo, koliko je to i uporedi nam, to su... Pa da, ali hoću da ti kažem, to je jedno piće koje... Ja znam, zaposleno je samo u tom sektoru negde oko 100.000 ljudi. Mislim, pričam i za taj škotski deo, za ostrvski deo. Da. Oko 100.000, samo u tom, to je sad, a verovatno je najmanji deo zaposlen u proizvodnji. Pa, realno. Najveći deo je zaposlen u nekom marketingu, distribuciji, za pozicioniranju te cele priče. Ajde sad da mi pričamo realno. Sad, šta je kvalitetnije piće, da li je kvalitetnije viski ili rakija? Pa vidi, kvalitetnije je ono što je meni kao konzumentu percepcija da je kvalitetnije, znaš. Sad, da li kvalitetnije? Pa kvalitetno je jedno i drugo, jer se verovatno radi po nekim dobrim standardima, po nekim dobrim proizvodnim praksama i taj čovjek što radi u toj irskoj destileriji verovatno je stigao do jednog nivoa koji je vrhunski u tome, ali kada pogledamo, to je piće gde mi alkohol dobijamo iz neke žitarice i to bi se smatralo primitivnijim varijantama destilacije, ali tako, u onim krajevima u kojima voća nema, a mi živimo u zemlji... Iako ima voća, on je nekako severnije gore, pa ne može nikako da bude sa slašću. Dobro, klima se menja, izgleda će uskoro kod njih ananas da se gaji koji kod nas. Ali vidi, znaš, dešava se tu sad druga priča. Onda sad mi živimo u zemlji koja proizvodi šljive više nego Sjedinjene Američke Države u nekim godinama, koje su neznatno veće od nas i uvek smo u prvih 5 proizvođača šljive na svetu, što je meni fascinantan podatak. I ta šljiva, 90% te šljive završi u nekim kućnim džemovima, rakijama, čemu god. I sad s takvim jednim potencijalom imaš 2 puta. Jedan je da se taj potencijal realizuje, a drugi je da taj potencijal završi kao onaj, kako se zove, 60-godišnji neženja za koga su cijelo život pričali da je veliki potencijal.
Znaš. Poznajem ih. Pa to ti kažem, znaš. Tako da, zato je ova priča jako inspirativna o rakiji, zato što može mnogo. Hvala ti na tome, jer mislim da je ovako baš dobro elaborirano i upoređeno, što je vrlo bitno upoređivanje. Neko to ne voli u smislu jao, pa oni ništa. Ne. Industrija viskija je primjer kako i na koji način, šta treba da radimo. I mislim, ne treba da izmišljamo toplu vodu, naravno sve preneti na naše uslove i pokušati da i to brendiranje pričat ćemo, naravno, nego otišao si... Ali treba se porediti, izvini, treba se porediti. Ima ona početak knjige Filosofija palanke Radomira Konstantinovića, počinje rečenicom iskustvo nam je palanačko. Onog momenta kad ti je iskustvo palanačko i kada ne izlazi iz okvira koje god palanke u onom figurativnom smislu, onda si u problemu, jer onda se ne porediš, kad se ne porediš, onda ne rasteš, ne dešava se promena. To je ono, moja rakija je najbolja. Mislim, okej, tebi, da. Mislim, ajde da uporedimo. Kad smo već kod toga, već onako nekako smo ušli u emisiju, opustili celu priču, Fantastičnih 6 je u studiju, vidi se kako u kojim kadrovima, ti si pogledao pre nego što si došao, čini mi se da si već izabrao šta ćemo... Da. Nisam izabrao zato što ću reći da je ta rakija bolja od drugih rakija, nego imam te neke razloge koji su lokal patriotski. Mogu da zamislim sada već ono... Jeste, ja sam, pošto sam u delu svog života, to je jedna onako stvari kojima sam obradovao moju ženu kad me pogledala, koliko si lud, kad sam počeo da gajim maline. Sa mojim partnerom i rođakom imamo plantažu koja se zove Šiban Organic i nalazi se u Koštunićima i proizvodimo organsku malinu Vilamet koju dovozimo zainteresovanima u Beogradu, najviše i u Čačku. I to je jedna lepa, slatka priča koja će se evo i ove godine, Bože zdravlja, nastaviti. Imali smo jako teške godine iza nas. Da, ali za maline znam, bavim se malo zajedno sa par prijatelja koji su iz okoline Brusa, koji gaje to već stvarno desetinama godina gaje i dolaze do tog nekog nivoa da kako šta prodati, a bile su cene, ali tako, neke otkupne. A cene manje više, da. Ja moram priznam, mene te cene ne pogađaju previše, jer smo odabrali onaj teži put da ohladimo malinu, pa je nekako u rashlađenim kolima vozimo za Beograd. I to je sad neka posebna priča. Imamo neke mušterije koji su već tradicionalno tu, koji to posle zamrzavaju. Odakle, mislim, nisam znao za to. Pošto ja savjetujem i u ovoj sezoni je moji prijatelji sa pokretnim zamrzivačem, kako sam ja nazvao, odvezu za Beograd, pa ja mislim onako, ajde, neću pogrešiti 3-4 tone maline koje je naravno uspio da zamrzne. Pa to je ta priča, tu se nalazi, nažalost, tržište za luksuzne proizvode, a to jeste luksuzni proizvod, uglavnom u velikim gradovima. Ali ne što mi se priča previše, ali taj kraj, to je... Koji se koristi za parfeme u Parizu. Tako je, to je kraj... Malo izučio oko toga, tako da nećemo... To je kraj u kome sam provodio leta i zime, odakle je moja baka, i to je kraj za koji sam vezan. Taj ceo potez od Gornjeg Milanovca, Takova, ceo taj Suvub, Ravna Gora, to je jedna prelepa priroda i dragi ljudi i inače jedna od rodnih tačaka kvalitetne rakije u Srbiji, to potpisujem, zato što je upravo tu karakteristična ranka, a jedna od destilerija koja upravo u tom negde potezu funkcioniše, prošle godine je osvojila nagradu. Na Provajnoj kao najbolja rakija. Tako, i na Rakija Festu. I na Rakija Festu. Bili su, ali tako, stotinke u pitanju. Tako je, tu je nešto bilo, da. To si dobro rekao, kao ne zato što... Pa ne zato što, šta to znači? Ja sam vodio jedan TV podrum gde sam rekao, zamislite u ovih fantastičnih 6 koji svako ulazi u cilj, razlika su 0,1, 0,01, mislim, nemojte, svaka je za sebe. Učestvovao si u takmičenju i odlično si prošao. Ja sam bio na pobedničkom postolju. Jesi. I zato je moj izbor pao na... Ako ti nije teško samo nadove, mi ćemo to... Onako, pazi, celo pakovanje je moćno... Pričao sam o njoj. Sad kako to može da se lepo vidi. Tako. Ja ću sad... Pričamo mi, nego ja ću... I nedavno su bili, videli smo se kod mene u kancelariji, bili su tu još i predstavnici drugih firmi, Zarić je bio, Stara Sokola, i tako da pričali smo, jedna od stvari o kojima smo pričali upravo i predstojeći Rakija Fest, to što je
nekako se iskristalisao i zato smo mi odlučili da ga podržimo kao komora i bilo mi je stvarno zadovoljstvo kad su i mene pozvali da budem deo organizacionog odbora Rakija Festa, jer je to festival koji, pazi, već 18 godina priča o kvalitetu. I priča o tome da to treba da budu registrovane destilerije, da treba da iza ove priče rakije stoji jedno veliko profesionalno, naravno i finansijsko ulaganje u kvalitet. I onda smo pričali o tome šta ćemo da radimo u buduće i šta ćemo da radimo sad 11. maja u Beogradu, na sledećem Rakija Festu. I pošto će onda... Jel imaš i ti neki način, sistem? Čekaj. Ili sam ja Ne, nego su nas dioptrije su nam problematične, tvoje i moje oči. Ja, nijedna. A nemamo negde onu britvicu. Nemaš neku bricu, ne nosiš sa sobom. Nosim, ali nekako ovaj studio mi je... Da, treba će nam nešto, znaš. Treba će nam nešto, ništa. Molit ću Željka, ako može. Da. Željko, koji čovjek radi sve, pa i otvara rakiju. Vidi, imamo ovaj alat kod... Pa počeo sam da pričam, pričali smo o jednoj inicijativi koja ovako, evo i tebi da kažem sada, koja je došla od cele ekipe iz Rakija Festa i vidim da je naišla na dobar prijem i kod ovih kolega proizvođača, a to je da iniciramo sada na sednici grupacije proizvođača koja će se održati, komora će da održi na samom Rakija Festu, sednicu grupacije, i da iniciramo prosto proglašenje nacionalnog dana, odnosno svetskog dana šljivovice. Zato što smo se setili dana kada je ona upisana na UNESCO-vu listu nematerijalne... Valjda će sada biti lakše, da? Na UNESCO-vu listu nematerijalne baštine. Dobro, to je pre 2 godine, kad je to? To je u decembru, 1. decembra 2022. Tako je. I da onda kažemo, hajde da taj datum bude nešto što će biti početak zapravo jedne permanentne kampanje koju mi nastavljamo zapravo. Nije ni početak, možda je pogrešno reći početak. I onda ideja da se prosto svi ljudi okupe oko te priče. Svi znamo da smo mi skloni da budemo ova ekipa, ona ekipa, mnogo smo mali da bismo to sebi dozvolili. To sam pričao i sa Markom Rapido i ajde, on je spominjao te neformalne razgovore. Imali smo u Norveškoj kući promociju knjige, isto neformalnu promociju knjige Peđe Vukosavljevića, koji je od prošle godine, jel tako, obnovljenog. Pričat ćemo o Rakija Festu, ja tek imam celu jedan deo emisije koju hoću da... Jer Rakija Fest je stvarno pomerio granici 2010. godine. Znači, cijela ta priča sa udruženjem Ukusi Srbije i tako dalje, gde sa Rakija Festom se sve nešto menja vezano za nas. Naravno, oni kasnije prave, ali tako, puno toga što je obeležili. Oni rade čuda. Što su obeležili Beograd, ja mislim, i sve tih par festivala. Jeste, noćni market je stvarno, ja sam bio fasciniran. Ja ih pitam, pa kako sakupljate ljude koji će doći da izlažu pa kaže, ne sakupljamo, nego ima lista čekanja. Zvali su me neki, znaš, Branka, kao, ili može da, a Branko kaže, javi se Aci, jednostavno nemaju, ima lista čekanja i ne možeš nikog. Ajde, znaš šta, naravno, znaš najbolju rakiju. Najbolju rakiju koja je proglašena prošle godine na Pro Vajnu i Grand Cru, to je u tom nekom vinskom svetu je nešto što kažu najbolji vinogradi, najbolji voćnjaci. Sada kad pričamo o Veloreču, pričamo o tako mestu, dakle je nastala Gorda rakija, sjajni Miloš, koji je bio gost, samo da znaš, u prvoj sezoni, jedna od boljih epizoda koju ja onako volim, jer on je onako rečit čovek i čovek za koga sam rekao, on je potreban rakiji. Ima nekih načina kako je on došao uopšte do toga da bude u svemu tome i mnogo mi je drago što je tu. Ne znam, rakija je stvarno posebna. Ne, jeste, zaista, mislim, to je ono što, vidi, da sad ja ne pravim mnogo pametan, ja sam, mogu da kažem, advanced konzument, nisam stručnjak, nisam proizvođač, nisam ispekao litru u životu, prisustvovao sam, rastao sam sa tim, imam sreću da pradedu pamtim jako dobro, jer su dugovečni u tom kraju, možda zbog rakije, možda zbog vode, ali možda zbog kombinacije. Ono što znam da rakije ovog tipa, da neguju jednostavno taj tradicionalni pristup, to se vidi i po ukusu, i stava sam, marketinški gledano, da ne treba da se udaljavamo od tog pristupa, da ne treba da se udaljavamo od jedne palete ukusa, naročito kad je reč o šljivi, koja će prosto uspostaviti jedan standard, da će neko, opet pričamo onima koji ne znaju,
Mi se stalno podrazumevamo sami sebi. Znači, onda kažemo, vidi, ima ovakva, ima onakva, ja znam, sve je to super. Hajde mi da kažemo sa čim mi izlazimo negde tamo, a izlazimo definitivno, te izlazne brojke prilično rastu svake godine. Mi smo duplo više izvezli rakije u odnosu na period od pre 2-3 godine. To su još uvek mali brojevi, kada pričamo, znaš, o zemlji, kada mi pričamo o desetinama hiljada tona, to su sve još uvek male brojke. Ali, ajde da kažemo, da učinimo da ljudi koji će kupovati to negde napolju, a koji nisu naša dijaspora i ljudi iz regiona, nego kad pričamo lako je dijaspora. Druga je to priča. Ali da kažemo da oni znaju šta da očekuju. Da u nekom tom rasponu znaju šta da očekuju. Ajde se vratimo na viski pa da napravimo neku usporedbu. Ti ćeš doći, bio sam pre nekoliko godina, dok sam radio u Ministarstvu finansija, nekom fantastičnom događaju u Švajcarskoj i onda je bio jedan šank sa viskijima, besplatnim, sa ovolikom knjigom gde ti listaš, stotine nekih alkoholičarski stan, znaš, možeš staviš 3 dana tamo kampuješ. I sad ti shvataš da ti znaš da je to u stvari taj osjećaj izvesnosti, da ti znaš šta te čeka, da je to u stvari jako dobro, da ljudi vole da kupe, zašto ljudi idu u Ikeu, znaju svi u svetu, sve je to taj neki fazon, svi znaju šta ih očekuje. Prosto tako je. Onaj ko hoće nešto ultra specijalno, tu sam hteo da, ne da digresiram, nego da samo da ojačam priču, pošto je u osnovi tradicija, i to se prepozna odmah, naravno, i kod Gordi, kod svih ovih rakija o kojoj pričamo, tu je i sjajan dizajn. Što je ono što se stvarno promenilo od te 2010. ili 2008. kad smo mi bili registrovani, naravno, i Branko i cela ta ekipa sa rakija shopom, ili šta je sve imao, to se od one šljive ili dunje na etiketi, došli smo do, evo, možemo slobodno i da kažemo, ovo je jedna sjajna etiketa, sve, mislim da je to isto tako bitno, ali tako? Pa kako nije? Ako već izlazimo, ali tako, na to? Ja u tom poslu bavim se tim marketingom godinama i učim stalno o njemu i prosto ima moment gde dođeš i sarađujem sa dizajnerima i prosto znaš taj moment gde prepoznaš koliko je njihov posao važan. To su neki ljudi sa nekim zanatom, ko što ovaj ima zanat u tehnološkom smislu, pečenje rakije, tako ovo ima taj zanat i njegove zakonitosti. I meni se dešava, naručim neki dizajn za nekog klijenta i onda meni se na prvu loptu, znaš, ne sviđa. Onda razmišljam, čekaj, aj sad da ja čujem šta stoji za toga. To da li se meni sviđa ili se meni ne sviđa, znaš, da li sam meni to lepo ili nije lepo. Treba da bude lepo onome ko će to da konzumira. I to je poenta priče. Sad, da li smo namenili domaćem, stranom tržištu, znaš. Da, to se, nasmejao sam se kad si rekao, to se dešava i meni, verovatno svima, sad nećemo to ništa da privatizujemo, ali definitivno, evo, do ove etiketa rakije iz rakije koja je menjala malo, eto, kako koja boca, kako šta. I koja je sjajna, a stvarno sad, mislim, bez ikakvih. Ali kad sam poslao Atile je moj prijatelj, on je jedan među 5 plakatista, ako se kaže, u svetu, inače profesor na Novosadskoj akademiji za dizajn, bio kod mene u vojsci neki 90. neke, nemam pojma, i ja kad sam radio, kažem, Atila, da li možda mi, znaš, kao ne radim to, deki, ali ja mislim da sad radi za neke mesne industrije, sigurno poznati dalje, ali ga nema nigde. Znači, čovjek je umetnik, ne želi da se eksponira. Hajde, pošalji mi neke slike, kao koje imaš iz porodičnog albuma. Ja pošaljem 20 slika, on nađe ovu od tih 20, inače sve su sjajne, rekao mi je, i kaže, Jack Daniels je malo dete za tebe. To što ti možeš da napriš, naravno, ideja rakije iz rakije R na kvadrat, da imaš mali logo, da imaš sve, znači sve što treba da ima. I onako, ja dobijem još pre 15 godina kad smo se registrovali etiketu koja je vanvremenska. Tako da hvala ti. Pa da, ali znaš kako, jedna od priča u marketingu oko koje se stalno saplićemo i oko koje se firme kod nas, verovatno imaju toga i sličnih iskustava i u razvijenijem delu sveta sapliću, to je razumevanje značaja brandinga i brendiranja. Ljudi branding poistovećuju sa vizualnim identitetom. Vizualni identitet je nešto što dolazi na kraju. Brand je artikulisana vrednost nekog proizvoda koju proizvođač razume, koju konzument razume. Brand prvo artikuliše vrednosti, prepoznaje vrednosti i zato je dobro da ljudi koji stvaraju i vizualni identitet i marketinšku strategiju nekog proizvoda učestvuju i u samoj proizvodnji, da budu blizu, da razumeju vrednosti. Da osete. Tako je, jer ako ti pričaš, ako su tvoje vrednosti
porodica, ako je tvoja vrednost zdravlje, pa proizvod iz prirode, ta i ta sorta šljive, lokacija, to je sve neki splet tvojih vrednosti. Ti prvo u cijeloj toj strategiji treba da komuniciraš te vrednosti ka nekom spoljnom svetu i onda da ih na kraju predstaviš nekim vizualnim identitetom koji će govoriti o njima i koji će biti razumljiv. I to je cela ta priča. Ona je složenija od pukog crtanja. Ali tu ja razumem, Veljko, na jedan način gde ipak treba prepustiti nekome. Meni se na prvu nešto nije svidelo. Mislim, to sam htio da kažem, pa smo otišli u priču. Kad mi je Atila, on uvek pošli 2-3 varijante, ali svaka varijanta je vezana, imaš tradiciju, evo, mislim, Rado i Drago, ne treba ti ni šajkane, ne treba ti ni šajkača, ni opanke, ni jele, evo njih dvojica, kakvi su bili 38. Inače, slika iz 1938. godine, znači pre Drugog svjetskog rata, momci spremni za ono, da idu, da se bore i tako dalje, da već da ne ulazimo u priču i seli da se slikaju. Drugo, imali smo ogromnu dilemu šta da radimo sa ćirilicom i latinicom. Mislim, sigurno smo bili, i prva varijanta je ušla u ćirilicu, ali je bilo čitano kao pi na kvadrat, odnosno nije moglo nikako R, R, i onda smo, ali to su sve stvari koje sam ja sa profesionalcem Veljko radio. To ti kažem. Ti kad vidiš etiketu i kao, evo, super je, bar da ima nešto, ali mora neko da se bavi time. Vidi, ja želim da ispečem u životu prvi kazan rakije, sigurno ću pozvati profesionalca, nekog ko zna o tome više nego ja da mi to pokaže, znaš, mislim, ja sad kao mogu da volim, ali ne, kako to radi, numem. Kako to radi Rakija Fest sjajno od samog početka? Kako to radi ta ekipa? Evo sada i zvanično možemo da kažemo, je li tako, da si deo organizacionog odbora, je li tako? Da, to je... Rakijog Festa. Sad, hoćemo da iznenadimo Branka? Sa zadovoljstvom. On će vjerojatno gledati sad, ne znam da će, ali morat će da gleda cijelu epizodu, jer neće znati u kojem minutu. Ja ću da predložim njemu i predložim organizacionom odboru, pošto sam se ja malo pripremao za ovu emisiju. Rakija Fest, Beogradski Rakija Fest, posjećam naravno Rakija Fest na Beogradski filmski festival i ima određene konotacije umetnosti i kulture. Znači, sama rakija jeste nešto što je u stvari kultura i umetnost jednog naroda, kako ja da napravim nešto i kako to da predstavim i kako to da konzumiram. A sve to Rakija Fest ima. I ako se sjećaš, a sjećaš se sigurno da je skoro svaki fest ili jedan broj godina imao svoje motoje određenih godina, kako i šta, pa se sećaš, taj fest, pa festovi premijera i tako dalje. Ja sam osmislio nešto slično mislim da je prvi filmski festival 71. do 75. imao jedan moto koji kaže, evo moram da ga pročitam, hrabri novi filmski svet, a ja predlažem vama hrabri novi rakijski svet. Nek to bude onako predlog za razmišljanje kad budete seli i da kažete pa zašto taj naš Beogradski Rakija Fest, pored svega ovoga što ima sjajnog marketinga, nema i nešto ovako. Vidi, hrabrost definitivno jedna od vrednosti o kojima pričamo, zato što treba se, uvijek je to kod nas neka borba, znaš, mi smo narod koji uvijek ima borba kad nešto radi u naslovu, u prednaslovu. Novi, da, pa evo pomenuo si Branka, znaš, on ne voli, mislim da je malo se zasitio od tih medijskih, znaš, priča, i ne želi da bude doživljen, to mi je bar rekao u priči, on kao neko ko je medijska zvezda, on je čovjek koji radi na rakiji ozbiljno i u pozadini neke priče, ali reći ću ti gde sam ja njega upoznao i kada sam ja njega upoznao i to je bilo mnogo godina prema što smo počeli evo sada da sarađujemo i na ovom projektu i na mnogim drugim. Mi smo, naravno, kao društvo izlazili i imali smo nekih 17-18 godina kad smo krenuli, ja ću reći... Čekaj, Dorčolci, jel? Dorčolci, tako ti kažem. Da, ali znaš, ali te pitam ko je naručivao u kafani pre rakija bara, ko je naručivao rakiju u kafani? Znaš, to je stvarno bila varijanta, znaš, neko ako baš hoće da se puva, a vidio je da Ćale pije lincuru, pa sad kao napravi neku foru oko toga, znaš. Ali generalno loza je mogla da prođe, eventualno to je bila nekad fora, vodka se pila zato što su bili brljiva deca koja su pila vodku,
pio se vinjak. Neutralni alkohol koji se možda ne osjeti kad se pije dok se baš ono... Tako je, pio se vinjak, ali je onda otvoren rakija bar i onda smo mi kao klinci počeli dolazimo tamo, smo upoznali Branka i ja sam bio potpuno fasciniran tim entuzijazmom i tom cijelom pričom. A znaš što me stvari najviše fasciniralo? Sećam se, otkrili smo bili neku rakiju, tad je počela priča o Dunji. Znaš kako je bila ona, jednom svi piju Dunju. Taj trendovski bila, pa posle je bila Kajsija, koliko se sjećam, ali u toj priči Dunja nama otkrije neku Dunju koja nije bila najviša u cenovnom rangu, ali je bila taman onako nama okej, klincima. I onda u jednom trenutku nema je više. I ja ga pitam, a što nemaš više onu Dunju? On kaže, pa zato što su počeli da fulaju s kvalitetom. I to je zapravo suština te neke cele njegove emisije zbog koje sam ja i prihvatio i da budem deo ove priče i zbog kojeg na kraju krajeva i mi kao kuća podržavamo cijelu ovu stvar zato što znamo da iza toga stoji jedan ozbiljan pristup. Znaš, i kada takva jedna priča stoji iza toga, onda znaš da niko nije imenom i prezimenom tu važan. Važni smo svi zato što mi kao zemlja imamo fantastičan potencijal u ovoj čašici i taj potencijal, između ostalog, ja ću sad pričati iz pozicije komore, vuče lokalne lance vrednosti, što je jako važno. Mi pričamo o rakiji kao proizvodu koji počinje u voćnjaku, počinje sa tom šljivom koju mi proizvodimo, koju smo proizvodili po 400.000 tona godišnje. Toliko smo najviše, da ti kažem, proizvodili jabuke u najboljim godinama, poslednjih godina, kada smo izvozili 90% za Rusiju. Počinje tu, nastavlja se na Kazanu, gde se neka ozbiljna tehnologija dešava i sledeći korak je u toj nekoj marketinškoj tržišnoj priči koja nema granica, bukvalno, ako se na pravi način njoj pristupi. Zato je Rakija Fest negde prepoznat kao tačka susreta svih tih aspekata. Prošle godine je bio institut u Čačku, prošle godine smo pričali o tržištu. Znaš, ljudi su tu u prilici da razmene iskustva, mišljenja, da pogledaju opremu, da porazgovaraju o tržištu. Da Peđa drži sjajno predavanje zajedno sa Markom Rapidom oko kolona, odnosno načina proizvodnje sa kolonama. Bili su 3 podcasta uživo. Jeste, na čemu sam u tebi zahvalan. A i nekako si ti rekao, deki, pa kako ćeš, tad smo se kao izvanično upoznali, znali smo se i ranije, i onda, jer ako nemam pojma kako ću, nekako ću. A ovo me pitaju kao, gde ćemo da streamujemo? Ja ono kao, a moj rečnik inače tehnike nije toliko jak, ono kao, gde da streamuješ? Mi snimamo, pa ću ja to... Streamuj, prijatelju, gde hoćeš. Gde hoćeš, brate, ali kako ćemo, znaš? Nemoj to da me pitaš. A Branko je to si potpuno upravo. Ja stvarno Branka znam, mi smo negde među prvim registrovanim destilerijama još 2008. godine, kad je bio onaj zakon o... kad je bio liberalan zakon, u smislu poljoprivredna gazdinstva su mogla da proizvode i bilo nas je preko 2400, ne znam, donet je drakonski zakon 2009. da moramo da budemo bar preduzetnička radnja, odnosno da budemo firma, pod navodnicima, i da imamo tehnologa. Mislim, ja ne znam da li sada imamo dovoljno tehnologa, ali tada, to je bio takav drakonski zakon gde smo mi se snalazili i tako dalje. Ja moram priznati, za tehnologije sam delimično saglasan sa tom pričom o tehnolozima, sa pričom oko pravnog modela. Volao bih da tu budemo pametniji. Možeš mi reći, imamo li 1200 registrovanih destilerija, imamo li 1200 tehnologa? A nemam pojma, iskreno ti kažem. Da li imamo 1200 tehnologa, ne verujem da ih imamo i znam da su... Da pričamo iskusni, ako kažeš da mora da provedu 3 godine negde, da budu ovde, da budu... Znači, nemamo ih. U tom smislu da je zakon... Zato su razgrabljeni. Razgrabljeni. 2016. kad je zakon liberalizovan i kad je sada, ne znam da li znaš, u zakonu da ne moraš da čak ni kazan da imaš, sad je to previše liberalizovano, možeš da skupljuješ rakiju i da... Što naravno govori u ovom pravcu, da ja kažem novi, ako smo pričali o ovome i kažem najjači novi rakijski svet. Znači, mi negde smo krenuli korak dalje. Ako je Fest predstavljao 2010. godine, mislim da je prvi, je li tako? 2010. Ne, 7. 7. Znači, 18 godina već postoji. Onda tad je pokrenuo i mislim da sada ima taj mogućnost za taj forsaž gde je ono što si ti rekao na početku, da krenemo i vani i da to podržani od privredne komore. Vidi, izvozimo mi rakiju i to ide nekim putem. Sad kad pogledamo realno ta tržišta gde smo mi prisutni, to je uglavnom polazimo od regiona, zato što je tu najprepoznatije
piće, prosto svi piju to isto piće i piju ga od Bugarske, Hrvatske, Crne Gore, Albanije, svi piju manje više slično piće i vole taj veliki procenat alkohola, piju voćne rakije, znaju manje više šta je to. Apropo toga, jedan od gostiju predavača na Rakija Festu ove godine je i Marin iz Zgrape. Sjajni Marin. Da, to mi je posebno drago. Evo sad se dogovaramo, jutros pokušavamo se dobijemo da ispričamo detalje. Izvozimo mi, ali opet pričam, izvozimo tamo gde smo poznati, ali tamo gde smo nepoznati tek treba da probijemo taj čep, da to krene ozbiljno. Ima stidljivih pokušaja, ima i otišlo je nešto malo i u Kinu, super je to priča. Kinezi bi mogli da razumeju to piće, Kinezi imaju jaka alkoholna pića, imaju pića koji imaju 50% alkohola, mogli bi oni to da podnesu, to je ogromno tržište, ti da tamo podmiriš jednu malu nišu, ti si super. Ali hoću da kažem, iza toga mora da stoji ozbiljan dugogodišnji rad. Mi smo, i tu ću zameriti svima koji su u svakom segmentu promocije naših prehrambenih proizvoda, uslovno rečeno bi ovo moglo da uđe u tu priču, grešili su svi, jer su kampanje uvijek bile deo nekog projekta, pa onda taj projekat se završi posle godinu, 2 dana. Onda svi ćao, onda dođe neki novi ministar, neki novi šef, neke uprave, neki novi direktor nečega i onda krene iz početka i od njega naravno počinje svet. Ovo treba da se postave neki interesi, šta su nam konačni ciljevi, da na osnovu toga, hvala Bogu, imamo fantastične ljude koji su u marketingu, tržištu, koji rade po svetu, koji su, fantastične rezultate. Mi smo pričajući, recimo, o jabuci, ja sam razgovarao sa Lazarom Džamićem, znaš, i onda čuješ neke stvari, znaš, koje su neverovatne, znaš. Grlom u jabuke se zove emisija, nekako mi to Da, pa idemo s teme na temu, to je valjda normalno, osjećam se kao da smo kafani. Ja mislim da je normalno, zato što smo na početku stvarno preskočili da spomenemo Aleksandra Vasova, tvoje goste, da spomenemo emisije tipa Grlom u jabuke, da spomenemo one sjajne devojke koje rade, kako se zove, Lubenica. O da, Slatka mala iskače. Slatka mala iskače, kao ja ću da najavim, ali moram ovako, Slatka mala iskače. Sama je sebe nazvala, ona je predobra, mislim. Jest. To je jedna ozbiljna porodična priča pred kojom je tek budućnost. Vasov nije svirao kaval. Nije svirao kaval, da, ja sam isto očekivao, međutim čovjek je imao posla do brdo, ali nije svirao kaval, ali svirao rečima. To je, apropo podcasta o kome sada pričaš, meni je to jedna od najdražih epizoda, jer je Saša upravo ima ono što očekujemo od tih gostiju, što bih voleo. To su ljudi koji sa ogromnom širinom prilaze tome. On je jedan krajnje renesansni tip, koji je veterinar, koji je kinološki sudija, koji je muzičar, koji je filozof na onaj lep i kvalitetan način. On pristupa životu i otići kod njega. Evo sad idem za prvomajske praznike, sam kod njega i radujem se svakom. Pozdravi ga puno, sjajan Aleksandra Vasova. Nekako, ja volim da kažem, prirodno nadaren čovjek. Kad si sve to nabrojao, on je to sve još i postavio kod sebe u svom portfoliju, ali u stvari on je onako prirodno bistar čovjek, da kažem onako seljak u srcu i duši, uz najbolju onu konotaciju, naravno, celjačku, najplemenitiju koja može da bude. To što je kasnije iskrivljena, da li su nam krivi komunisti ili ko, to je manje više bitno, ali... Svi ti komunisti, što kaže, i četnici i partizani smo mi. Znaš, sve smo to mi. Niko to nije, znaš, niko nije došao uvezen sa strane, znaš, da bude to što smo mi. Mi smo jedni drugima, znači, bili neprijatelji. Sve vreme kad malo pojednostaviš, onako semantički, znaš, mislim, mi smo zapravo bili deo te cele priče. Vidi, ti ljudi koji su gostovali, ja sad malo navuku si me opet na priču o mom podcastu, kome se nadam se vraćam ove sezone, sad sam u nekim pregovorima da krenemo u drugu sezonu i da neke nove ljude, nove stare ljude pozovemo. Svi ti ljudi pričaju jednu vrlo jednostavnu priču, vraćaju nas malo da razmislimo o tome kako živimo, vraćaju nas da razmislimo o tome šta su te neke vrednosti koje mi živimo, bez neke sad lažne, znaš, skloni smo tu mitomanije, znaš, pastoralnim slikama o selu i to sve. Ne, to su ljudi koji žive realan život, koji je manje ili više u skladu s prirodom, nešto su naučili o sebi. Kasnije, na kraju krajeva, znaš, delim to iskustvo. Ja, onog momenta kad sam zasadio prvu malinu, nešto sam naučio o sebi. Da, i u tome si spominjao si tu priču i imao si, ugostiti je bilo i čovjek koji, mislim, se zove čuvari tajni biljaka, sjajni. Momčilo. Znači, to je onako...
koristio si, naravno, i svi mi smo vidjeli da može da se profitira, a da se ne naruši. I to je ono pitanje da se vraćamo na početku. Može da se profitira, da se naruši harmonija prirode. Ste došli do tog odgovora da je to put pravi ili ćemo ono kao nešto sve prskati po 16 puta? Vidi, što se toga tiče, jedna od misija koju sam i u komori, nadam se, uspešno sprovodio protekle godina, kada smo osnovali stajao sam iza te priče, centar za organsku proizvodnju, pa smo onda počeli da podržavamo nastup srpske privrede na Biofahu, koji je najveći organski festival. Ta cela priča o organskoj proizvodnji je jedan deo priče o razumevanju prirode. Ali, da budemo iskreni, ne treba tu stati. Prskanje je, ne treba toj priči pristupiti ja kao stvarno organski sam proizvođač i u životu ništa nije ušlo u taj naš malinjak što nije u skladu sa tim principima, ne pravilima, nego zaista željom da sačuvaš taj neki biodiverzitet. Pravilnom primenom sredstava, primenom nauke u poljoprivredi, ti ćeš sačuvati tu priču. I tu se stvari jako približavaju standardi u organskoj i konvencionalnoj proizvodnji, bar u Evropi. Amerika je posebna priča, bio sam nedavno u Severnoj Karolini, vidio sam što oni rade, to je za nas potpuno drugi svet. Ali u Evropi približava se to. Standardi su takvi, ljudi na tržištu hoće zdrav proizvod i vidi, ne treba mi da izmišljamo toplu vodu. Evo, gledao sam pre neki dan na onaj Clarkson's Farm, znaš, kada je Jeremy Clarkson otišao iz Top Geara i onda je on na Amazonu počeo onu priču sa farmom svojom i ti vidiš da oni ne mogu da naprave nijednu intervenciju na farmi, ne može da zapati ribnjak, ne može ništa da ne nađe neka inspekcija i kaže da li ti narušavaš jazavce koji je njihova prava dok ovdje živi. Sad to zvuči stvarno suludo, ali nije suludo. A nije suludo. Pričali smo na početku, ima projekat jedan koji je još u toku u Rakiji kod nas, švedska vlada i sada ne ulazimo, Adapt je taj koji nosi u Srbiji sve to. Natural Based Solution se zove, odnosno cela priča njihova jeste da na 2 lokaliteta u Srbiji i u Albaniji naprave nešto što je, pa kako to da prevedemo, Natural Based Solution, rešenja zasnovana na prirodi. I sad je to bilo stvarno onako ograda koja unutra treba da budu buše u silopastoralnom delu mog imanja koji ima 2 hektara livada i hektar šume gde treba da uđe. Ograda mora da bude takva da ispod te ograde mogu da prođu jazavci, kune, prosto neverovatno. Znaš kako kažu dede, znaš, u kraju kada kaže Nemo. I gledaju moji kao, pa ko će to da radi? Ko će ovdje to... Mislim, i moguće je. I evo, tu smo negdje, da kažem, u 2. 3. godini, to treba 5 godina, nadam se da će sve to dobiti i finale, već to izgleda sjajno. Naravno, učestvuje i grad Kraljevo i učestvuju još određene institucije i mislim da to stvarno može, kao pilot projekat je. Znači, ako to uspe, pazi, pilot, ti znaš za one aktivnosti koje su vezane za, ne znam, projekte neke, pa ne uspe 80%, ali 20% je uspelo. Znači, start-upovi. Mislim, znaš, u svetu, kako to funkcioniš? Naravno, to ne uspe 80, neki, ali 20 to je uspelo, to je sjajno. Neki hedge funding, znaš, neka... Vidi, ja mislim da ti projekti imaju najveći rizik njihov se nalazi u našoj toj nekoj palanačkoj priči. Znaš zašto? Znaš i sam. Kada si krenuo nešto da radiš i ti, to mogu da potpišem, sada stavimo ovde 270 € da uložim, da je bilo ljudi u kraju koji su ti se smejali. I bilo ljudi u kraju koji su rekli, daj, nemoj da se mlatiš tu, razumeš, bez veze. Vidi ovog. Ti će mi kažeš i sve ostale priče. Da. Do momenta dok nisi prve turiste doveo kod sebe, dok nisi organizovao prve ture, dok nisu vidjeli i onaj finansijski aspekt toga i dok nisu ljudi neki rekli, znaš, onda su sedi i grizli svoju bradu. Znaš, i to je to. I neko mora da povuče, neko mora da krene. Neko mora da razume. I ne možemo očekivati da svi razumeju sve, možemo očekivati da manjina razume više, i da će ta manjina povući onaj ostatak ljudi, da kaže, ljudi, mi moramo nešto da promenimo u našem pristupu u životu. I onda kada to imamo, uvijek je neki dobar domaćin bio u selu, nije on bez veze dobar domaćin, on je, možda je školovaniji, možda je više video sveta, možda je više trgovao, kretao se i onda je on povukao sve ove druge da rade nešto pametno i dobro za celo selo. Baš tako. On je bio, tako su i nekad, kad se prodavala rakija, kupovalo se od poznatog. Ti sada kad kažeš, ovo je, ja garantujem od tog čoveka sam doneo rakiju, doneću. To je nekad bio marketing. U tom smislu, od reči do reči, od usta do usta, znalo se da
zbog nečega, evo, dobro si rekao, da li je školovan, da li je prošao Peštu, Beč, da li je otišao negde dalje, da li je bio u Sankt Peterburgu, da li je bio ovde, ali je nešto više video od onog što ti kažeš. A ja uvek glasam za školovanje, znaš, ja mislim da mi se, tu da. priču sa znanjem, nažalost, to je jedan svetski trend da je znanje, da je nauka počela da se dovodi u pitanje, znaš, ti sad zaista imaš grupe na društvenim mrežama koje raspravljaju o ravnoj zemlji, znaš, u 2025. Znaš, i to je ozbiljan problem, ozbiljna dijagnoza društvena, znaš, gde mi sada pričamo o tome da li nauka, da li ja verujem nauci ili ne verujem nauci, pa kako bi ti rekao, znaš. Znaš, to je ta priča, znaš. Tako da, znanje je to koje vodi celu priču. Naravno da je taj neko ko je školovaniji prosto dobio neku širu sliku, naravno taj neko ko je, kakvo god to školovanje bilo životno, bilo formalno, taj je dobio neku širu sliku, onda je došao nekome ko je tu, ko živi tu palanačku priču, prosto, možda zvučim grubo, ali kada vidiš u praksi gde nauka pomera stvari, kada vidiš evo u toj proizvodnji tradicionalno našoj te maline, šta se dešava, onda shvatiš zašto smo u problemu. Mi smo, evo, da napravim malo digresiju s tom malinom, mi smo zemlja koja je jedan od lidera u svetu u proizvodnji i izvozu maline. Karakteristični smo po tom vilametu koji se kod nas odomaćio, to je sorta iz Oregona, mislim, ali se odomaćila kod nas od 70. godina. I onda smo stigli dotle da imamo prosečne prinose u Srbiji 8 tona po hektaru. A ako imaš ispod 15 tona po hektaru sa nekom modernim agrotehnološkim merama, onda zaista treba da razmisliš da možda radiš nešto drugo u životu. Šišaš pse, ne znam. Mislim, probaš nešto drugo. I onda shvatiš da nije cena tema o kojoj mi treba da pričamo, jer ti ako proizvedeš toliko malo, tebi nijedna cena neće biti dobra. Ako imaš visoke prinose, samim tim će se te stvari uskladiti. Visoke prinose dolaze sa znanjem, ali kada moje komšije ne žele da kupe sertifikovanu sadnicu, zato što misle da ona skuplja, a pritom dobijaju države povraćaj za tu sertifikovanu sadnicu, onda neko treba da ih nauči, da oni vide u praksi da je to bolji pristup, da je to pametniji pristup. Zato je ona moja priča koja kaže, ajde da negde neki pilot, ajde da negde neko uspe u tom pravcu i da oni vide kod tebe šta se dešava, da vide u Rakiji šta se dešava, da vide kao što su videli, ajde i da se sad vratimo na fest, da su videli da može da bude kulturna manifestacija u odnosu, neću da hejtujem jade, ali jade po meni su nešto, zamisli pre svega toga, vi ste bili drugari, eto, Dorčolci od 17. godine. Pa da, više poznanici, stvarno naš, ali sretnite živote spoji, znaš. Sad zamisli Rakija Fest, mislim, to je za sve nas bilo, čo je nešto drugo. I onda kad dođemo u Beograd, pa tamo gde se održava, pa kasnije se to menjalo par mesta, ali sve na tom nekom sjajnom vrhunskom nivou, odnosno kulturnom, umetničkom, kako god. I ne znam, čini mi se da i sada, od prošle godine i ove godine, Branko ponovo pomera te granice i pravi taj novi rakijski svet. Ta cela ekipa, ajde ovako, zamislimo ajmo malo da pričamo i o tome, da. Da, zamisli situaciju sada da kažeš, ja pijem konjak. Znaš, kako ti vidiš sliku čoveka koji sedi i pije konjak? Znaš, to je uvek neka situacija, znaš, neki je to moment, nešto si dobro obučen, znaš. I sad, ja nekako celu misiju ove priče u koju sam sa zadovoljstvom ušao sa Rakija Festom vidim kao to, ajde da kad kažemo idemo pijemo rakiju, kažemo, znaš, idemo nešto lepo, fino radimo. Da to ne bude, idemo da se obločemo. Znaš, pošto to je, mislim, banalizujem stvari, ali zaista kad pogledaš, kada počistiš sve ove suvišne detalje, svodi se na to. Ili ćeš otići u te jade, kako ih ti zoveš, a misliš na raznorazne rakijade ovamo i onamo, kao što imaš pečenjijade, kao što imaš, vidi. Sve ostalo, ali jade kao... Tako je, kao paradigmu, da. Paradigmu i sinonim nečega što je... I onda imaš jedan pristup u kome ćemo mi reći, vidi, hajde mi da razgovaramo o tržištu, o tome šta se na njemu dešava, o standardima u proizvodnji. Hajde da razgovaramo o tome kako da artikulišemo sve te male proizvođači da oni postanu destilerije registrovane. Hajde da vidimo kako možemo više da izvezemo. Hajde da pozovemo partnere da razgovaramo o iskustvima. Znaš, kao što Marin dolazi pa priča o tim stvarima, kao što Levaj će da nam kaže šta su oni radili u Hrvatskoj. Pa da mi kažemo, pa čekaj, dobro, ajde se uporedimo, ajde vidimo, ajde da idemo zajedno na te festivale. Sve te stvari treba da budu deo misije Rakija Festa i jesu,
I zato smo u toj celoj priči i mislim da 11. maj je sada ono sledeći korak. Sledeći korak ka tome da sledeća godina bude, evo već je bilo tesno za izlagače. Ajde, bude tesno za publiku. I novina ovog Rakija Festa, na koju smo posebno ponosni, je kurs senzorne analize. To sam htio da postavim pitanje, ali hvala ti, evo, nastavi i nekako moramo da stanemo sada i sad poslušajte ovo je sjajna Ana Lapčević i od prošle godine neko ko je pobrao toliko prelepih utisaka svih nas rakijaša, šta ove godine, koja je ta neka lepa dužnost Anina ove godine? Ja ću ti prekažem šta je priča, pa ću onda nešto kažem i o Ani, zato što mislim da zaslužuje. Novost ovog Rakija Festa je Rakija Experience. To je kurs senzorne degustacije analize rakije. Znači, svi oni koji žele da kupe ono što se zove premium karta, na Gigstixu su inače karte, premium karta podrazumeva da osim što, kao i svi drugi koji kupe karte, možeš beskonačno da degustiraš rakije i koktele od rakije, što je inovacija Rakija Festa. Ja sam bio skeptičan, vidi, prevrtao sam očima u početku dok nisam probao, onda sam rekao, izvini, skidam kapu. Znaš kako, neću da te prekidam, ali sjajni kokteli su u ludilo su. A realno su ludilo. Znaš, priđe mi, hoćeš ne, daj mi, oduševljen sam. Znaš, kao neki badem, nešto, ne znam, vrhunska priča. Nebitno. Onda smo sad uveli smo ovu priču. Ljudi će naučiti kako da analiziraju rakiju, kako da je pristupe, šta da traže u ukusu. A sad ću ti reći zašto Ana Lapčević. Ana Lapčević, inače, inženjer voćarstva i vinogradarstva sa, ja mislim da 13 godina iskustva u poljoprivrednoj inspekciji, što će reći prošla je sve proizvođače po Srbiji, znaju je svi jako dobro. Pored toga je i direktor regionalne privredne komore Užičkog Zlatiborskog okruga. Pored toga je divan čovek, što je isto kvalitet koji je nekako legao na ovu cijelu priču, skupili su se ljudi. Ja bih stavio na prvo mesto to. Ne, naravno, ali hoću hteo sam ove stručne stvari. Ali Ana je neko s kim, ako hoćeš ići u kafanu, možeš da učiš pre toga, znaš, jer ja sednem s njom u kafanu, mi naručimo rakiju ili vino, bez obzira, i onda ti ona uzme ovu čašicu, pomiriše, ispriča priču, ja sam shvatio, čekaj čovječe, ova žena, znaš, vidite kako znači opet. Onda se ona uključila na poziv ekipe iz najjačih ukusa u žiri i vidim da i njoj to prija, a prija i žiriju, prvo jedina žena u žiriju, što je kuriozitet cele priče, što znaš i sam da nije često u tim žirijima. Ja sam prošle godine bio na tom snimljivanju, snimio sam par intervjua, mislim, Ana je... Ona vatra s kojom ona ulazi u tu priču, znaš, to je iskrena i zdrava strast. Ana će držati kurseve te i ja sam se prijavio, mislim, sad ti kažem, prijavio sam se i ljudi dalje mogu da se prijave preko Gigstixa da kupe te karte. Da, mi ćemo staviti link, to znaš, dole i upisat ćemo sve to, ali naravno ta premium ulaz... Ima je ograničeno, mislim, to mi je... Ne, ja se nisam prijavio, ja ću se sad prijaviti. Bili smo hrabri i ove godine nismo ograničili, što znači da će biti više termina. Znači, počet će program sa tom sednicom grupacije koja će se tamo održavati u toj prostoriji gde će biti i kursevi degustacije. Kada se završi sednica grupacije, onda od nekih 2 popodne, recimo, kreću ti kursevi i oni su na sat vremena, praktično, u zavisnosti od broja prijavljenih će Ana, vidjet ćemo kako će ona izginuti sa time, ali da kažemo da može nekih 15 ljudi po jednoj turi da se prijavi, da ljudi dobiju čašice, da prolaze kroz uzorke, analiziraju i shvataju šta bi trebalo o čemu bi trebalo da razmišljaju dok probaju rakiju. To je jedan potpuno drugačiji pristup, znaš, onda to, moram da priznam, neke stvari već od nje naučio, ali ljudi koji su iskusni, naravno, u tome znaju koliko je to složen posao, ali nije, kako da kažem, nije nuklearna fizika da se naučiti. I još jednu stvar koju nisi rekao, evo ja ću podsjetiti, jer na kraju još i dobijaš neki befel, Dobijaš ćagu. Dobijaš. To je mnogima bitno. Dobijaš potvrdu da si pohađao kurs. Kako šta, ali dobijaš, je li tako? Apsolutno, dobijaš potvrdu da si pohađao kurs i kad ideš u kafanu lepo poneseš to i neko još da priča. Sa predznanjem. Kelneru kažeš, molim te, samo vodi računa kad preporučuješ, samo da znaš. To gazdinu rakiju i tu rakiju od komšije, daj mi da vidim koje imaš etikete. To je posebna tema. Pre neki dan sam, neću spominjati na Bežaniji nekim tužnim povodom, ali svratim u ozbiljan veliki restoran, kafana, šta je. I kako pun je, brate, to bi negde vreme ručka. Mislim, nema mesta. Ajde šta da pijemo, ja druga radi šljivu, naravno. Jer koju imate? Slušaj,
Ivan Gazdin, što pravi, vrhunsku. Ja, da li moguće. Znači, 80% garantujem da je kafana i restorana tako našpanovano, ili kako to da kaže. Ne što sam doživao, bio sam poslom, naravno, pošto kod mene bavim se i tom prehrambenom industrijom i poljoprivrednom proizvodnjom, sve te stvari pokrivam u komori i bili smo poseti Rubinu pre izvesnog broja godina. Sjajni su. Ne, to je firma iz onog vremena, to su giganti bili ovdje. Jesi išao na klasična poseta, obilazak, i na kraju... Imali smo neki sastanak. Ili neki sastanak. Imali smo neki sastanak, ali... Imaju oni turu turističku jednu. Nisam bio na turi, bili smo ovako, pričali smo i pričali smo o vinjaku, naravno, pošto je to jedna od logičnih priča u Rubinu. I onda je tehnolog mi pričao svoje dogodovštine, da on dođe na svadbu u kraju, i da pita, i sad, upravo iz tog razloga koji si ti pomenuo, da ne bi razmišljao šta će da dobije, kaže, ti meni vinjak jedan. Kako ti kažem, ja ga pravim. I onda mu oni posluže vinjak i on kaže, uzme čašu i kaže, ovo nije vinjak. I kažu, jeste gospodine vinjak. I sad kelner koji je služen kako nije vinjak i ode i donese mu flašu. I kaže, vidi, flaša jeste, ali vinjak nije. I prijatelj pravi ga. Trebalo bi da znam šta je. Vidi, to su problemi. Mi se evo na grupaciji proizvođača jakih alkoholnih pića u komori. To je prevara, to je ekonomska, kako se to zove? To je ozbiljna priča koja potencijalno možda ozbiljno ugrozi zdravlje ljudi. I ljudi zaista ozbiljno treba da razmišljaju. Mi imamo tu misiju već godinama. Ti znaš Branku Gagić koja u komori vodi tu grupaciju i koja to stvarno sa srcem radi već godinama. Ima taj entuzijazam koji meni uvek bija i Branka i ja smo i ranije, dok sam ja vodio sektor poljoprivrede i evo sad od nedavno, dok ponovo sarađujemo tim temama, pričali smo o tome 1000 puta i to je jedna velika tema toga šta sme da se zove rakija, gde je trebalo da se služi i tako dalje. Ta borba je jako teška, ta borba podrazumeva, to je jedna multisektorska stvar, tu svi treba da učestvuju, da treba da učestvuju nadležne inspekcije, da treba da učestvuje i Ministarstvo unutrašnjih poslova u mnogim okolnostima, Ministarstvo zdravlja. To je jedan ozbiljan zajednički posao, ali mislim da najviše mogu da učine sami proizvođači. Njihovo zajedništvo, njihov pametan pristup tržištu i, opet da se vratim, edukacija, puno znanja. Potrošač treba da zna šta treba da traži. Potrošač treba da zna da nije dobro da traži Gazdinu neku rakiju koja nema ovu akciznu markicu, koja nije pravila celerije. Zdravstveno da je to problem, pa onda da idemo dalje, da li... Vidi, ti imaš sad proizvode na tržištu koji nisu kao nekad, znaš, da se peklo u nekim kućnim destilerijama, pa si dobio neke, katastrofalne situacije kao što smo imali svoje vremeno sa onom čuvenom zozovačom od koje su ljudi nastradali. Sad imamo jednostavnije stvar, ljudi kupe etanol, dodaju aromu i prodaju što... I to je, što se tiče zdravstvene ispravnosti, čak nije ni toliko opasan proizvod, ali to nije rakija. To nije rakija i to je, ako se dobro ne deklariše, ulazi u taj, drugi problem i prevaru. Što ja to nekako tradicionalno nazivam špekulantska priča, da svako može da profitira na akciznoj robi. Znači, to ozbiljno da profitira, a to se dešava. Sad, šta bi volao, Veljko, da nastavit ćemo još... ono što je bitno za Rakija Fest, da kažemo da to na kraju stvarno sublimiramo u 3-4 dela, 3-4 rečenice ili pasusa koje ćemo to ljudima da pokažemo da je to još jedan iskorak. Što je meni stvarno kad smo se ja i ti čuli, dogovarali za ovo kao Deki, kao smo se čuli sa Dekijem. Meni je to bilo šta se dešava ove godine. Ja sam pratio da se... izlagači se predstavljaju, da to lepo izgleda, da imaju rilove, svaki izlagač se predstavlja na poseban način, to je stvarno dobro. Ko je to? Ja sam to na ovom prvom obnovljenom Rakija Festu i rekao Branko, mislim da je tu dobar korak napravljen. Da. Ali ovo nisam znao. Ovo, znači, to je taj sastanak i to što Privredna komora, i hvala Privrednoj komori, jer stvarno čini mi se da država... A sad, ne znam, da li da poistovećem državu i Privrednu komoru. Ne, mi smo udruženje privrede. Pa naravno, vi ste ti, u stvari. Mi smo budžetska institucija, nas ti ljudi plaćaju, hteli ne hteli. Kad mi kažemo da li je viski napravila Kruna, to je baš pričao Slobodan Adžić, doktor Fireball, kako ga ja zovem, pa nije viski napravila Kruna, viski je napravila udruženje, odnosno napravili proizvođači.
Znači, kruna je se tu, kad kažem kruna, mislim na državu. Država tu ne može da se bavi toliko koliko bi mi trebali. Tako da, eto, imate taj, jel tako, jedan organizovan poseban sastanak, da malo još o njemu, rekao si ti nešto, ajde da još ga malo... Pa ideja je, znači, ti sastanci grupacije, Privredna komora u okviru svojih udruženja ima grupacije koje zastupaju različite podsektore. Tako je grupacija i proizvođača jakih alkoholnih pića, tu dolaze svi koji učestvuju u tom, ajde kažeš, podsektoru. I ti sastanci prvenstveno služe da bi se odatle uputile neke inicijative ka zakonodavcu najčešće. Tu se kaže šta je naš problem, glasa se da se to plasira dalje i to onda ode u neko ministarstvo i mi smo dužni da privredu nekim kvartalnim izveštajima izveštavamo šta je učinjeno po svakoj pojedinačnoj inicijativi. Nekada su ti sastanci, oni se uvijek održavaju na inicijativu predsednika grupacije, najčešće se zapravo tako održavaju. Predsednik grupacije je jedan od privrednika koji zastupa tu celu grupaciju. Nekada su ti sastanci da se vidimo i da popričamo malo redovnije o tome šta su nam problemi. Ovoga puta je ideja da nekako potvrdimo tu spremnost da zajednički radimo na ovim ključnim pitanjima, da saslušamo recimo iskustva Marina Levaja, da iniciramo Svetski dan šljivovice, što mislim da je jako važno i mislim da je jako dobra ideja. Evo, odlično. Zato što je to stvar koja će nas vezati, koja će nas naterati da makar jednom godišnje shvatimo da imamo nešto naše što je tamo negde u UNESCO prepoznato. Se zna taj datum? Pa to je neka, pa ne, ajde da kažemo da, bila je to neka ideja datum upisa 1. decembar, pa pričat ćemo da li je to možda najbolji 1. 2. ali ajde neka, i kad je taj dan, neka oko tog dana, neka sednu svi koji su učesnici u tom lancu vrednosti, tu podrazumevam i Horeku, pa neka kažu, hajde tih dana da promovišemo ta pića, hajde tih dana da nam ona budu istaknuta na menijima, hajde da razgovaramo o rakiji, da organizujemo promotivne večeri, ručkove, hajde da, znaš... Da se napravi neki, kako, savremenim rečnikom, hype neki oko tog dana, ajde da i koristimo i te reči savremene i da omladinu pozovemo i da ljudi kad dođu na Rakija Fest da se osjećaju baš onako kao kad odu u bioskop, kad odu u pozorište, kad odu da se bave kulturnom nekom manifestacijom, a ne ispijanjem. Apsolutno. I nikada nije bila namera, za razliku od ovih drugih, gde ne znam koliko ko popio više, ne znam čega. Slušaj. Mislim, takve budalaštine i priča će, to će biti jedna sastanak tako zatvorenog tipa, otvaran sastanak zatvorenog tipa. Da, pa mislim zatvorenog tipa, pa on ima neki formalni deo koji prosto treba ispoštovati i to. Dobro, to su, jel tako, to su destileri, odnosno vlasnici destilerija, jel tako? Tako je, to su vlasnici destilerija. Koji su ujedno, jel tako, po zakonu i tako su i članovi Privredne komore. Jeste, sva pravna lica. Kaže ona prvi pasus, kaže sva pravna lica su i... Sva pravna lica su i članovi komore, ali članovi komore mogu da budu i udruženja, mogu da budu i zadruge. Tako je, svako može da se učlani u komoru dobrovoljno ako želi, što mislim da je dobro, što prvo ti ljudi ne plaćaju simboličnu članarinu, ti koji su zadruge, udruženje i tako dalje, ali imaju priliku da budu tu i da ostvaruju svoje interese kroz nas. Prosto snaga našeg mehanizma je velika, saradnja sa ministarstvima je odlična, ona nema političke konotacije i ne bi trebalo da ima. I naravno, svi živimo u dnevnoj politici, ne možemo mi da sad nju izbegnemo, ali ovde je bitan posao, ovde je bitno to da ako neko ima problem u izvozu, hajde mu pomognemo, nađemo partnera, hajde da vidimo gde su sajmovi. Mi vodimo, kao što znaš, destilerije, vinare, vodimo na sajmove, na najznačajnije svetske sajmove. Ova cijela priča koja se dešavala oko Wine Visiona, mislim da je dosta pomogla, da tu neki kupci ozbiljni dođu, onda rakijaši tu takođe imaju svoje mesto. Hoćemo li imati Rakija Vision? Pa vidi, sad da li smo još zreli za tako nešto, ne znam, ali mislim da smo blizu, jer ajde da se vratimo sad, pogledaj analogiju sa vinom. Vinska ili rakijska zemlja? To pitanje je stalno, bio je Neša Andrić ovde pre par epizoda i pričali smo o tome i on se onako nekog našalio Expo par Expo. Ja sam mu rekao, zašto za taj Expo ne možemo da imamo svi koji dolaze da i prođu kroz jednu prostoriju koji je muzej rakije? Pa vidi, mislim, ideja koja dolazi od ljudi koji ćemo isto tako sesti na Rakija Fest, gde će ljudi doneti odluku o tom nacionalnom danu, je li tako, naše rakije.
već kako se zove, i onda možemo predlagati, možemo takve sastanke, što hoću da kažem, ponosan sam što se to dešava na Rakija Festu i ponosan sam što su ljudi iz Privredne komore nekako, čini mi se da bili više okrenuti vinu, i sad kad sam ja spomenuo taj Rakija Vision, da li ste razmišljali, ali već su napravljeni koraci. Sa ovim Rakija Festom vi izlazite, jel tako, sa jednom pričom rakije, i čini mi se da mi ne bi trebali, odnosno da nećete ni vi pustiti to tako lako. Pa napravi analogiju sa vinom. Sjeti se da smo bili sa vinom pre 20 godina. Znaš, mi kad smo bili deca, ti i ja, na slavama je bio car Lazar i carica Milica. I daj mi belo i crno. Imao si tikvešku Smederevku i imao si banatski rizling. I tu smo se negde kretali u tom nekoj kvinti, znaš, tih litarskih flaša, i onda odjednom bum se desio, ogroman, gde ti sada imaš takve iznijansirane vinske regije, sa prepoznatljivim karakteristikama, sa velikim, malim vinarijama u tome, sa podrumima koji imaju, ne znam, desetine hiljada flaša godišnje koji kidaju sa kvalitetom. To se sve desilo za par decenija zapravo. A pritom pričamo o nečemu što je tehnološki, da budemo iskreni, složeniji proces. Proizvodnja vina. Podrazumeva takve varijacije koje su tehnološki, ako verujete, tehnološki zahtevnije. Ali ti sad sa rakijom, sa ovim bumom koji se dešava i sa ovakvim manifestacijama i sa ovakvim inicijativama kao što je Rakija Fest, jer on nije samo festival, to je jedna permanentna priča, bi bar trebalo da bude. Da, o tome i pričam, o tome potenciram da nije samo to, to je u stvari... To je jedna, to je šlag na tortu. Pa pazi ti sad šta se sve dešava, nešto i se dešava u Privrednoj komori gde kaže, rakiju, sad da malo pričamo o njoj malo više. Iako je bilo i ranije podrške, ne mogu da kažem, ali mi smo nekako, ali tako, išli uz vinare, pa su vinari bili u Dubaji, pa su bili rakijaši u Dubaju, u stvari sad ne ulazim u to. I mislim da je to pod krviteljstvom komore, pa je sad nešto bilo u Tokiju, provajen isto, ta neka priča, ali realno je, uhvatili ste se malo za rakiju, mislim, na Privrednu komoru. Pazi, sve vreme smo... Niste nikad bili, da niste bili uz nas, ali čini mi se... Ja poslednjih, od neke 2016. sam u tom sektoru i sve vreme, to je skoro 10 godina, ja znam da smo sve vreme u tim sednicama, u grupaciji, u inicijativama, u nekim predlozima ka zakonodavcu. Ozbiljno se radi na tome, ali ništa ne može da se desi preko noći. I ne može da ostane priča samo u okviru komore. Mi kao što smo imali u sektoru organske hrane, imali smo i u jednom trenutku jako i državni angažman, i komorski, i nevladinog sektora, ne znam, kroz Srbiju organiku, kada se svi pokrenu oko neke priče, onda ta priča naravno mora da se pomeri korak dalje. I to se neminovno dešava s ovim. Znači, sama ta činjenica da mi imamo ove boce ovde koje ovako izgledaju, ajde se vratimo 20 godina unazad. Tako je, ajde da budemo da predvidimo šta će biti za 20 godina. Pa to ti kažem. Ako budemo išli ovim putem, nekako mi želimo da se desi odmah i sad, nekako ovo savremeno društvo, ovaj konzumerizam, stalno nešto, ajde sad moramo, ajde odmah da... Pa ovo je čekalo 11 godina u flaši, u buretu, znaš. U buretu, mislim, da. I ja kad sam pitao Miloša to, pa deki jeste to 2, ali to je 11, mi kažemo, inače tu, to onako, toliko smo možda previše kritični prema sebi. Ne znam ko je razgovarao ovde sa mnom u emisiji, ne sjećam se, mislim Marko ili... Kaže, zamisli, rum se pravi od melase šećerne trske. A mi pričamo da li smo stavili... Da, baš je Miloš iz Gore. Konjak se pravi od kolombara, on sad kao nekog standardnog, nekog posebnog grožđa i tako. A mi nešto, gledamo svaku sitnicu, da li je ovo... Mi pričamo o sortimentu, ti sad ideš u destilerije i sad prvo pitanje, sad smo svi postavili na koneso, znaš, ko što svi u Beogradu, znaš, znaju da li Kolumbija, kafe ili Brazil važi. Znaš, pusti, znaš, sad. Tako isto i sad ovo, znaš, sad svi dođu, pa, znaš, sad već se već pita, ali to ranka, ali ti lepotica, znaš, koja je sorta. Tako je. Znaš, to je sad već jedan sledeći stepen i sad to jeste sve na nivo trenda i ima tu dosta i foliranja, znamo mi to sve, ali vidi, to sve rađa neko znanje. O tome se priča. Pa onda jedan hoće više da nauči od drugog. Pa će neko da ode na ovaj kurs. Pa će da kaže, vidi, stvarno sam nešto konkretno naučio od osobe koja to zna. Kogod, ali neko će otići i taj neko će negde nešto preneti i taj neko će doći u kafanu i reći, nemoj mi to, daj da vidimo šta imaš. Da ne ulazimo dalje u priču gde ja razgovaram i sa vlasnicima restorana. Ići ćemo posle ovoga u jedan restoran sjajan u Kraljevu koji neguje to i kaže, deki, ili možemo da napravimo rakijsku kartu, ne vinsku.
Nego ajde napravimo rakijsku kartu. Tako je. Jer, da li smo mi zemlja vina, zemlja rakije, ne moramo da se oko toga polemišemo i diskutujemo, ajmo da i jedno i drugo bude u našim rafovima kao što je ovdje. Da ne budu, neću da ih zovem vodke, apsoluti i ne znam koji viski, koji su ne znam šta, nego da budu naše rakije, jer zaslužuju sada i dizajnom. Ne samo da ne pričamo o kvalitetu koje bi trebalo da se podrazumije. Samo treba, evo, uvek ajde se poredimo, znaš, sa drugim sličnim sektorima. Eto, mi smo tako, što ne bismo bili zemlja sira i kajmaka, znaš, evo, ja sam u Kraljevu, trenutno, znaš. Da, sad kajmak. A to ti kažem, znaš, kajmak, ali taj kajmak imaš, ne znam, u Milanovcu, u Pranjanima, znaš, pa imaš, i sad sve to ima neke svoje specifičnosti, kao što imaš, ne znam, koliko stotina vrsta sireva u Francuskoj, što ne bi imao toliko stotina vrsta, ali u standardizovanih sireva, da ja znam da taj kraljevački sir ili kajmak, da to ima otprilike tu priču ima neku. To, ima nešto. Znači, kad odem u Pirot, da znam da je u Pirotu nešto tako. Ne znam da li znaš, sad interesantna je priča, Sneža Azanić je bila tu i pričala je kako smo dobili, kako smo upisani na listu UNESCO-a i kad je to u Maroku bilo ta sednica, oni su svi bili na telefonu, ona je jedna od predlagača, to je etnološki muzej u Čačku i ona je to predložila kao prvo za nacionalnu listu da se upiše nematerijalnog kulturnog dobra i baš se sa kajmakom da hoćemo li kajmaka, pa jedno i drugo, ali ovo ćemo za 3-4 godine. Znači, ozbiljno razmišljaju, imamo stvarno institucije kod nas koje ozbiljno razmišljaju o tome da stvarno naše prave vrednosti gurnu, odnosno da postave tamo gde im je mesto. Mislim da je stvarno neko ko nek Privredna komora stane iza nečega i vraćam se opet na Rakija Fest, gde mi možemo lako da dođemo u Privrednu komoru isto tako, ali ipak je ovo, da kažem, narodska neka dešavanje, znači bit će i muzike, sad malo priče još o nekim detaljima. Ove godine smo onako, ove godine smo ostali bez DJ-a, zato što smo shvatili da nećemo skrećemo pažnju sa onoga što je glavna priča. Mislim da ljudi kada degustiraju nešto, treba da tu bude neka lagana muzika u pozadini, ali treba da se posvete razgovoru sa destilerima, treba da pričaju sa njima, treba da probaju, treba oni da im objasne šta probaju, tu neko meze dođe, znaš, imate onaj food corner ispred, treba da se posvete tome. Onda smo neko rešili da budemo onako straight u tom pristupu i pazi, od 12 do 21 uveče, to je sasvim dovoljno vremena da tu prodefiluje više hiljada ljudi realno gledano. Tako je, bilo je diskusija posle ovog prošlogodišnjeg, jel tako, gde da uvedemo predavanja, gde kako, bio sam baš u ekipi i mislim da smo razgovarali i tada da treba neke stvari promeniti. Mislim da si ti već razmišljao o tome da je ovde malo glasnije, da niko nije obratio pažnju na ovo, da ovo bi treba da promenimo. Tako da hoću da kažem da se razmišlja o narednom već kad se ovaj završi. Ajde što kaže. Pa jeste. Da nije lako njega izneti, jel tako to? Vidi, siguran sam da ćemo pričati i posle ovoga, i ti i ja, ali ideja je negde da Rakija Fest bude stalno prisutan tu. Ovo ide još jedna, to je sasvim dovoljno. To se zove putna ona. Ne vidiš ti još, idemo da stavimo nešto u želudac, da bude masan želudac i rakija ide jedno uz drugo, odnosno hrana kvalitetna, da bi alkohol negde iz... To kako smo mi naučili kao narod da opravdamo ovo jedenje i pijenje, razumeš, kako smo ušli u nauku, to je sad već, znaš, to je sad stvarno velika umetnost. Ali vidi, ideja je negde da i Rakija Fest bude stalno prisutan, da ne bude, da mimo te manifestacije koja je centralna i koja se uvijek dešava jednom godišnje, da Rakija Fest bude tu i u komunikaciji stalno sa svojim, kako da kažem, učesnicima i sa destilerima i sa onima koji su potrošači. Da bude stalno u komunikaciji, da jednostavno pitamo mi ljude šta oni žele, da mi negde donosimo neka znanja do kojih smo došli, da jednostavno pričamo šta se dešava u svetu, šta se dešava kod nas, da ljudi jednostavno imaju negde, vidi, to znaš i sam da nije lak posao, stalno pisati nešto, čuti se, zvati, ali to nam je misija.
ako je misija, onda i to što je teško, a nije lako, moram da kažem, mora neko biti posvećen tome, ne može da se šalju generičke poruke, ne može da se šalje ovako, treba da se pozove. Drugačije kad nekog destilera, vlasnika destilerije pozove nekog koje stoji iza toga, predstavi se i tako dalje, nego kad se dobiju neki mailovi. Ti znaš kad stižu mailovi ili otvaram ili ne otvaram, ili vidim gde, šta i kako, ali taj pristup je sjajan i mislim da cela ekipa koja je uključena u organizaciju, ja ih znam, evo sad mi je drago i zbog tebe što si tu i znam da će to biti na tom nivou na kojem ste vi zamislili, ali nema razloga da ne bude, održava se u Barrel House-u, ili tako još jedna malo... Jeste, Barrel House, Georgesa Clemenceau, 19. O prostoru, Georgesa Clemenceau, 19. Da, priča o rakiji u srcu Dorčela. Reci nam nešto, to je ono kao... Jo, da, to je, nije bio... Da, to je inače, prostor je inače zvaničan restoran, mada je ono ogroman, mislim. To je prostor koji može primi 250-300 ljudi bez problema. I pritom vrlo dobar restoran, po koji tako se igra sa tim, nacionalna kuhinja, pa onda oni to kao malo neki fusion tu urade. Ideja da se, nadam se i otvorenom dvorištu, odnosno bašti, zato što Maje, ko će ga znati. Ko će ga znati za kišu, ali? Tako, da to, pošto tu kao neki food corner, pa onda ljudi to malo, prostor je fantastičan zato što su u njemu burići, Barrel House, i burići su sa rakijom, stvarno sa rakijom. Sa stvarno rakijom, tukao sam ja. Ne, to je jedna ozbiljna priča i onda se stvarno ljudi momentalno uđu u tu atmosferu. Oni inače rade neke te rakijske ture gde ljudi dolaze pa imate neke degustacije, ali nisu ove edukativne degustacije, ljudi odnosno probaju te rakije koje su tu. I prostor je fantastičan. Sad, inače su tu, njima je domicilni prostor rakije Branko, koja je Jasno, koji je brend, jel? Koji je, da, ozbiljan brend. Možemo da kažemo, posle toliko godina. Ljudi lako se odlučuju da nekog nazovu brend ili premium ili, ja ne znam, mislim, mnogo je tema. Mislim, ajde da se zadržimo ipak na rakije festu. Toliko toga imam da pitam vezano za... Pa evo kažete, to je neke sad kao priča oko tog prostora, on je tako, kako se to na srpskom kaže, inviting. Neko navlači ljudi da se tu zadrže, da budu tu. Toliko je onako inspirativan da ti uđeš i pored tog ogromnog bureta barika 220 ili nekog većeg, naručiš da li šljivovicu, da li, naravno, Branko, brend ima, jel tako, i drugih voćnih rakija. Ali to je onaj splet, znaš, to je onaj splet tog nekog u vizualnom nekom identitetu, estetici, splet nekog tog hipsteraja beogradskog, dorčelskog i tradicije. I to ono što se meni tu sviđa. Znaš, to prodajemo stvarno tu priču kroz Rakija Fest, mi prodajemo stvarno tu priču ozbiljne, tradicionalne proizvodnje domaćih rakija naših iz Srbije, ali tako da svako može da razume. Mi smo ove godine pričali, recimo imamo objave na ruskom, ti imaš nekoliko desetina hiljada Rusa koji žive u Beogradu. To je dominantno mlad svet, porodični ljudi koji imaju neke svoje životne navike, kažu da imaju dosta novca, i to je ono što su naši, znaš, kad kao ajde im izdamo skuplje stan. Ali to su ozbiljni ljudi koji žive neki vrlo intenzivan život, idu na sve koncerte, imaju neku svoju subkulturnu scenu, potpuno rusku, neverovatnu. Kažu, koncert Jareda Leta je bio u organizaciji Rusa u Beogradu, to niko nije znao postoji, nisi mogu kupiš kartu. Na primer, znaš, potpuno ludilo jedno. Ti Rusi, oni Dorčel obožavaju. Mislim, ja kao Dorčelovac ih razumem, jer je to najljepši deo Beograda, sad ću da budem malo onako lokal patriota. I mi smo se obratili njima. Zašto? Zato što kod njih, u njihovoj percepciji, čisto, dobro piće je vodka, jer ono nema nikakve primese, nikakve ništa. A mi sad njima objašnjavamo da ovo nije samogon koji oni kod kuće prave od ono, kako da kažem, kukuruznog brašna, tapeta i ne znam nija čega, nego je ovo jedno... Lepkova. Pa, prilike, pazi, samogon je stvarno ono, ali pazi, taj samogon sad možda u Rusiji da popiješ u kafićima kao brendirani samogon. Sad mi njima objašnjavamo da je ovo piće koje je kvalitetno, da je njegov kvalitet upravo leži u tim voćnim aromama, da je to ta cijela priča koju oni treba da shvati. Sad se obraćamo i njima. Volili bismo i da i oni učestvuju, da se oni prijave za kurse, znaš. Da, interesantno je to. I to je onako, puno ljudi sam čuo da ta jedna ne mala grupa, nećemo nazvati grupa, nego jedna kolonija, je li tako? Jedan deo ljudi i posebno na Dorčelu koji ne mali, imaju svoje
pozorište, imaju svoje lokale, imaju svoje onako baš dosta razvijeno i super je što će biti i nadam se da će biti... Da, ja se nadam stvarno da će doći dosta njih, mislim, baš bih volao bih da s njima možemo pričamo o tome, oni kažu oni su zatvoreni, pa ne znam da li su zatvoreni, prosto ljudi, poznaju se, tu su, žive, mislim. Pa kao i mi, kada smo negde, vjerojatno bi našli neku svoju... Pa šta pričamo, dešava mi se, evo idemo te sajmove, znači, onda mi se desi, putujem s jednom firmom i oni mi pričaju kako u Berlinu svake godine je sajam, Frut Logistika, fantastičan, inače sajam, na koji mi tradicionalno vodimo našu privredu i onda imaš firmu, predstavnike firme, ljudi, kako da kažem, novac nije tema, ali Berlin koji je fantastičan grad sa međunarodnim internacionalnom kuhinjom, jako je dobro, oni svake godine idu u isti restoran, naruče isto jelo, popiju isto pivo i idu dalje. Znaš, i malo smo i mi zatvorili, tako da pusti Ruse, mislim. Dobro, slažem se. I mi jedemo ćevape, znaš, u Beču. Ja moram da potvrdim da, eto, ne zato što ja znam Branka, nego priča moje supruge, koja je često na nekim seminarima u Beogradu i obično se na Dorćolu smeste u neki ili hotel ili imaju stan na dan i kao tu su videli neku ogromnu prostor, kao bi restoran, bar house, oni kao da uđu, oni su bili raspamećeni sa lopom. Znači, hoću da potvrdim da je kao stvarno to mesto je onako kultno i drago mi da si ti rekao, a ne ja, da je spoj hipstera i tradicije. Jeste, ali bolje ti da kažeš kao Dorćolac nego ja kao tradicionalista. Jeste, samo što znaš udobno. Koji negde osjećam, ja sam to povezao negde, rakija i Dorćol imaju neke vertikale, ne znam ja, nešto smo i ja bi baš volio, u par lokala sam na Dorćolu sa svojom rakijom. I baš se lepo osjećam na Dorćolu. Čerkica mi je tamo, ne znam, tata je obezbedio stan u Kapetan Mišino i da bude blizu fakulteta filozofskog gde tamo studira istoriju umetnosti. Super. I kao, okej, tata, znaš, a ja kao Kapetan Mišina, brate, tu Simina, tu ja sad povezujem neka ludilo, kao, okej, super mi, pa da, imaš 3 minute, mislim, moram da kažem, sjajna generacija koja, eto, ponosim se što, ja inače volim Beograd, ponosim se što, eto, smo sada i mi u Beogradu, kako god, ali sa jednim stanom. Znaš što, Beograd je naravno veliki miks, a što ja volim Dorćol, znaš, Dorćol je inače pogrešno percipiran u posljednji vremen. Naravno, dešava se to, znaš, da je se on urbanistički promenio, da je sad Dorćol isto mesto, da se zidaju te neke nova naselja i to sve. Ali Dorćol, kakvog ja pamtim, odrastao sam tu, je kraj koji ima snažan taj industrijski vibe, znaš, i tu su, mi smo rasli u jednoj strašno pomešanoj sredini, znaš, i ti imaš jednu ulicu Kralja Petra, nekada je to sve bila Dubrovačka, ja sam odrastao u Dubrovačkoj, i ti od Dunava do Save, ona spaja bukvalno Dunav i Savu, kada preko brda, se na istom mestu nalaze Patrijaršija, nalaze Jevrejska opština i nalazi Bajrakli džamija, znaš. I to je taj miks kultura, da su tu oduvek živeli pomešano Srbi, nekad Srbi i Turci, onda su posle, Dorćol je bio kraj koji, nažalost, izgubio svoju jevrejsku populaciju u Drugom svetskom ratu praktično, ali imao jako razvijenu jevrejsku kulturu. Dorćol je romski kraj, i ciganski, ja ću reći slobodno, jer smo tako naučili da i to su ljudi koji... Ste bre komšije tamo. Tako, to su ljudi koji su integrisani deo društva na tom Dorćolu. Na Dorćolu žive i Albanci, na Dorćolu žive jedan miks, jedan fantastičan miks i on je bio nekad industrijski kraj. Tu je bila luka, tu je stizao ugalj, tu je bila centrala stara koja je danas muzej nauke i tehnike i on je nekako ostao taj neki mir iz tog Dorćola. Sad, zato kad kažem, znaš, on je hipsterski, jer hipstera je i nastao tako, to ima onaj meni grozan izraz, gentrifikacija, nikad se znao šta to znači. Znaš, to kad uzmu kao neku staru zgradu i onda je pokače moderne sjelice, znaš, i naplaćuju skupu kafu, znaš, od cibetke, nemam pojma, znaš. Tako da je, to je ta priča. Negde su možda to krenuli Kraft pivari, pa na talasu hipsteraja su i oni podigli. Jeste, da, oni su baš bili. To ludilo, opstali su vrlo malo njih, ja sam skoro baš bio u jednoj, lepo to izgleda, meni se to sviđa. Mislim da taj koncept rakije koji je Branko uradio, odnosno gde je cela priča, gde se i događa rakija Fest, toliko moćan i toliko dobar da, eto, koliko smo mogli u zadnjih 7-8 minuta da ga predstavimo, da će ljudi prelepo da se osjećaju tamo. Prvo, naravno, na Dorćolu, pozivamo naravno i Dorćolce i sve ljude iz Srbije i drago mi je da je Marin tu, jer
ono što smo mi prošle, ako se sjećaš, pričali da ajde, imamo Sarajevo, imamo Dekije u Sarajevo, imamo Marina u Zagrebu, a Marin je negde, čini mi se, zadnji voz uhvatio da ceo jedan region o kome pričamo o rakiji od Slavonije pa na gore, ukači u taj naš voz, jer očigledno i oni priznaju i znaju da je Srbija predvodnica, stvarno rakija i da ne kažem vina, oni su možda vino sa Malvazijom napravili neki iskorak i tako dalje. Jeste, znaš ti kako ljudi u Srbiji vole da kažu kada Hrvati su priznali da je nešto u Srbiji bolje. Znaš, to je baš jaka priča. Baš jaka priča, mislim. A tako da ćemo mi njima da priznamo Malvaziju, iako nam nije nešto, mislim, to neka naša Smederevka, tako nešto, ne znam, ali da i mi ne preteramo. Oni su napravili takav branding za to, da je ovde stvarno Neša Andrić pričao da nema vinara u Istri koji sad ne može da ti izdeklamuje 10 etiketa. Nije stvar etikete. Stvar je nečega. Ako pričamo o rakiji, nije to Gorda, nije to rakija iz rakije, nije to Protokol Uteha, Zarić Kraljica, to je rakija. I ono čime se bavi Rakija Pod jeste u stvari kulturom rakije kao jednog nacionalnog, pa možemo, ajde da kažemo, i regionalnog brenda, možemo slobodno, naravno, Hrvati kažu da je to njihov nacionalni brend, isto, mislim. Dobro, okej, ali vidi, sad, mislim da bismo bili jako svi zajedno na ovom našem brdovitom Balkanu ograničeni, ako bismo propustili da, a stvarno će me biti baš briga za političke konotacije cijele priče, ako ćemo propustiti da kažemo da smo mi deo jednog jedinstvenog kulturnog modela. Mi, Hrvati, Bosanci, Bosna, Republika Srpska je potpuno nebitno. Crna Gora, pa i Albanija, pa i Bugarska, pa i Makedonija. A kad pogledaš rumunske kafane, ja ću slobodno dodati i Rumunetu, kad pogledaš kafanu, ja se osjećam isto u rumunskoj kafani kao u bilo kojoj srpskoj. To je isti vibe. Odeš onu Karu Kumbere, onu čuvenu u Bukureštu, to je, ja se osjećam kao sam u Manježu iz 99. Znaš, to mi je malo čudno, pa da, ali slična hrana, slična pića, znaš. I onda, ako mi... Ja bih dodao Grčku, sever Grčke. Tako je, ali ajde sad da ostavimo ove koji su na istom jezičkom, u istom jezičkom ključu. Mi sedimo i pričamo o tržištu od 20 i nešto miliona ljudi koji govori isti jezik, kako god ga oni zvali, koji imaju fantastične inicijative za otvorene granice, za ubrzane protok robe i tako dalje, koji imaju tržišta koje prepoznaju međusobno proizvode, a prepoznajemo ih, svi znaju šta je neki smoki, svi znaju šta je ta neka rakija, to neko... Sve su to već iste zajedničke priče, onda stvarno nešto s nama nije u redu ako oko toga ne gradimo snagu. Znaš, i sad stvarno me baš briga ko je prvi, ko je drugi, ko je treći. Ajde mi da stavimo to na papir i vidimo šta možemo zajednički da uradimo u tome. Mi kada naučimo tržišno da razmišljamo, znaš, ja dolazim iz Komore, a Komora u ono neko vreme, pre nekoliko godina, kada smo se intenzivno sedeli s ljudima iz Privredne komore Kosova i razgovarali o tome šta možemo zajednički da uradimo, tu neki ljudi žive. Ti ljudi se zovu nekim imenima nekih nacija, ali svi jedu, piju, trguju i jedini način da tu bilo kakvu političku, istorijsku priču stavio u drugi plan je kroz tu, da banalizujem lovu koja će doći od tih poslova zajedničkih. Tu je naša uloga i tu smo pobednici, znaš. Veljko, hvala ti na ovom kratkom izlaganju, ovom petominutnom izlaganju. Mislim da si pogodio pravu stvar i još jednom hvala ti na tome i nekako osjećam emotivno i ja da smo svi mi povezani i da verujem da takvih ljudi kao što si ti ima još u Privrednoj komori i ja znam jednu, pored tebe znam Branku, znam još neki koji su stvarno posvećeni ovom poslu što rade i da nemaju nikakvih dodirnih tačaka ni konotacija sa bilo čim, sem što nije vezano za privredu, za pomoć privredi, odnosno za kao neki servis ili kako već se vi i predstavljate. Tako da, ajde polako da završavamo, jer stvarno puno je tema. Kakvi smo s vremenom? Što smo radili? Pa mislim negde preko u drugom satu debelo. Opa, bat. Znači,
sve to okej, možemo i da pričamo još, nego ajde da razmišljamo, ti trebaš da se vratiš za Beograd, imaš puno obaveza, ajde da kažemo da li ima za prijave za izlagače, koliko ima izlagača, ajde da kažemo da li ima još mesta za izlagače. Sa izlagačima smo zatvorili pre izvesnog vremena, jer je bio... Što je, od 30? Pa da, znači 26-7 izlagača je u toj cijeloj priči. Što je idealan prostor, jel tako da se ne gura, ja znam od prošle godine kako je to. Tako je. Da se ljudi ne guraju, ulaznice Gig Sticks i na vratima Barrel House-a, ali Gig Sticks pa ste mirni, pogotovo za ove premium ulaznice koje kupite tu, onda ste mirni da imate i da možete da učestvujete u kursu. I da dobijete sertifikat. I da dobijete ćagu. I da sa tom ćagom idete u kafanu. I sa tom ćagom onda posle ozbiljno izvodite ekipu u kafanu od 11. maj od 12 do 21, Barrel House na Dorćolu, Georgesa Clemenceau 19. Mislim da je iskustvo jedinstveno, da je to najbolji, najkvalitetniji susret sa rakijom iz svih uglova. Od početka do kraja, od šljive ili jabuke do flaše i do rafa u prodavnici. To će biti koliko etiketa? Ako je to 25 destilera, to je svako nek ima po 4-5. Tako je. To je onako stotine različitih rakija sa etiketama. Sada srećate imamo food corner, znaš, da se neka baza... Da. Ovo nismo dogovarali, ovo će biti moje pitanje za tebe, da li, pošto će se emisija gledati, ja mislim, već od četvrtka, ja bi odmah gađao za tu premium kartu, da li možemo da obećamo nekom ko bude odgledao ovu epizodu i da kažem, ajde, jedna ne ide nikako, 2 karte da poklonimo našim gledalcima. Da li možemo to? Ja mislim da probamo sa 4, da budemo onako malo velikodušniji, da može da se napravi jedna mala ekipa. Onda ću ja to malo da to napravim, da ljudi naprave bar jedan komentar na ovo i da kažu neko svoje mišljenje ako su bili ranije na Rakija Festu, nek kažu neko svoje mišljenje kako god bilo, pa onda od tih komentara ćemo vidjeti, je li tako? Tako je, pa mislim, mi smo i destilerije pozvali da komentarišu zašto dolaze na Rakija Fest i onda sam se ja zapitao šta bih ja rekao, znaš, kad me neko pita zašto dolazim na Rakija Fest, pa dolazim zato što je to centralna tačka za priču o rakiji u Srbiji, zato što je to mesto odakle priča o rakiji kao brendu počinje i nastavlja se dalje po svetu. Da, evo ja ću reći, zašto ja dolazim na Rakija Fest? Zato što sam od prvog Rakija Festa zajedno sa Brankom, zato što je Branko jedan posvećen čovek i čovek koji zna da izabere svoju ekipu koja će da rade s njim i znam da će to biti ne bolji od prošlog, nego bolji od svih ostalih i znam da će sigurno nove rakijske puteve da stvara u budućnosti. Tako da, Veljko, hvala ti. Hvala tebi, bilo mi je, nisam, znaš, kad obično sedim s svoje druge strane prošle cijele godine i sad si mi je još naveo dodatno da ubrzam povratak, znaš, da život na zemlji se brže vrati i hvala ti stvarno na prilici da pričamo o svim ovim stvarima i radujem se da se vidimo 11. u Beogradu. Sigurno 11. ali evo još jednu stvar da mi obećaš, stvarno imamo puno tema vezano i za Privrednu komoru i za ostalo, pa ajde u nekom narednom periodu da ponovo pričamo možda baš o tim problemima brendiranja, ono čime se i ti baviš i svakako. Da kažemo tematsku neku emisiju napravimo vezano za to i imam tu još par gosti, možda da ne dođem sam, znaš, možda da ne napravimo i tu varijantu. I da se družimo, stiže još jedan mikrofon, tako da se super. Razvija cela priča. Hvala ti. Ajde to ime, da. Dragi prijatelji, dragi ljubitelji nacionalnog brenda, bila je ovo još jedna epizoda Rakija Poda.